Dame i gospodo, šta je sad? Dame i gospodo, dragi gosti, poštovani prijatelji, dobrodošli. Probala sam. Mislim da je sad okej. Okay. Nije do mene. Dame i gospodo, dragi gosti, poštovani prijatelji, dobrodošli na tribinu koju organizujemo povodom formiranja inicijativnog odbora Stranke slobode i pravde za grad Kragujevac. Na samom početku molim vas da pozdravimo intoniranje himne Republike Srbije. Sloboda i pravda za građanke i građane koji žive u Kragujevcu ima posebnu vrednost. Borba za te vrednosti koje su i u imenu naše stranke obaveza je svakog od nas. Sa nama je čovek koji zna, može i hoće da slobodu i pravdu vrati u Kragujevac. Dame i gospodo, dragi gosti i poštovani prijatelji, molim vas da pozdravimo Dalibora Jekića, predsednika inicijativnog odbora Stranke slobode i pravde. Dobroveče, slobodni ljudi. Pre svega želim da pozdravim prijatelje iz Demokratske stranke, iz Narodne stranke, iz Pokreta slobodnih građana i iz Dveri. Hvala vam što ste večeras sa nama. I ovom prilikom pokazujemo naše jedinstvo. Ovom prilikom želim da se zahvalim svim ljudima koji su bili uz nas, koji su istrajali, koji nisu bili potkupljivi, koji su verovali ljudima koji su vodili pokret za naš grad. Opstali smo 5 godina u najtežem političkom ambijentu. Od danas je naša kuća Stranka slobode i pravde i zajednički ćemo se boriti sa svim Kragujevčanima. Stranka slobode i pravde je otvorena za sve Kragujevčane da se izborimo za ciljeve naše stranke. Kada smo Dragan i ja pre 5 meseci držali konferenciju za novinare, rekao sam da njegovim povratkom u politiku je upaljen svetionik demokratije. Rekao mi je, mislim da nisam upalio ni sveću. Danas sam uveren da taj svetionik vidi mnogo više ljudi nego pre 5 meseci. Sloboda i pravda su dve stvari koje danas i te kako nedostaju našem društvu. Sloboda mišljenja, sloboda izražavanja, sloboda kretanja su ugroženi. Moramo da se izborimo da više nikad u Srbiji nemamo ni jednu krvavu košulju. Naježim se kad se setim Borkove krvave košulje, tih sramnih slika. Moramo da se izborimo da se poštuje različito mišljenje, da se poštuje drugačije političko opredeljenje. Može Srbija da bude normalno društvo koja poštuje različitosti. Izborit ćemo se za pravdu, za sve, da nema poniženih, da nema povlašćenih. Kako je slika danas u našem gradu? Možemo reći slobodno tužna. Naš grad je devastiran. Iz našeg grada
koji je prirodni regionalni centar, industrijski, privredni, zdravstveni, kulturni, izmestili su institucije koje daju karakter Kragujevcu kao regionalnom centru. Izmestili su regionalni centar pošte, regionalni centar telekoma, regionalni centar EPS-a, izmestili su, da ne zaboravimo, i centralu nacionalne službe za zapošljavanje, vratili su ponovo u Beograd. Stranka Slobode i Pravde će sve te centrale vratiti u Kragujevac kada bude preuzela odgovornost za vođenje ovog grada i za vođenje ove zemlje. To je prirodno, to je nešto što Kragujevcu pripada. Imamo slučajeve da u našim školama deca često padaju u nesvest. Verovali ili ne, profesori mi pričaju, prvo pitanje koje ih pitaju kada ih osveste, da li su jeli? Odgovor je ne. Može Srbija da ima besplatne obroke za sve učenike. Može Srbija da ima besplatne udžbenike za sve osnovce i srednjoškolce. Može Srbija da ima nastavnike koji imaju minimalnu platu od 500 eura. Kako danas izgleda naš klinički centar? Nikako. Dok se drugi klinički centri po Srbiji grade, naš stoji u mestu. U ordinaciji u kojoj se vrši pregled mamografije stoji korito koje prikuplja vodu. Gde se mi to nalazimo? Je to blagostanje? Je to ulaganje u zdravstvo? Je to nikad bolje vreme u kojem živimo? Drugo pitanje koje je ključno jeste ko će nas sutra da leči? Imamo pravi egzodus doktora i medicinskih radnika. Može Srbija i mora da obezbedi minimalne plate lekarima od 1000 eura i srazmjerno tome povećanje medicinskim radnicima. Imamo 50 hektara koje država prenela gradu i koje dan danas stoje. Pompezno najavljeno industrijska zona Feniks koja će da digne ovaj grad. Ni metar infrastrukture nije urađeno u toj industrijskoj zoni. Na koji način mislimo da zadržimo mlade kad im ne nudimo nikakve mogućnosti u ovom trenutku? Stranka Slobode i Pravde će pokrenuti investicioni ciklus u visini od 2,5 milijarde eura godišnje. Na taj način želimo da ponudimo mladima ostanak ovde tako što ćemo zaposliti ljude, tako što ćemo dovoditi investitore, a subvencije davati samo onima koje će davati platu preko 350 eura. Danas je situacija očajna, 250 eura je u tim preduzećima, to je poražavajuće. Naš grad je danas grad u rupama. Nemate ulicu u kojoj nemate neku rupu. Godinama se ništa nije radilo. Sprema se jedna nova prevara za sve građane, slobodno možemo da nazovemo predizborni asfalt, odvojeno je 500 miliona. Nećete da prevarite Kragujevčane, nisu zaboravili. Kragujevčani su stekli utisak koje vlasti da je loša i da treba da ide. Naša politika je kontinuitet u ulaganju u komunalnu infrastrukturu i poboljšanje standarda, i to je kvaliteta života naših građana. Može Srbija da bude zemlja u kojoj mladi ostaju. Može Srbija da bude zemlja u kojoj možete živjeti od poštenog rada. Može Srbija da bude zemlja u kojoj penzioneri žive od svoje penzije, a ne preživljavaju. Može Srbija da bude slobodno društvo u kojoj žive pošteni ljudi. I na kraju još jednom da se zahvalim i očekujem da ćemo zajednički u narednom periodu da se borimo za sve ovo što smo zacrtali. Hvala, živjeli. Znamo je svi kao neumornog borca za ljudska prava i pravdu. Breht je takve osobe nazvao neophodnim. Dame i gospodo, molim vas da pozdravite gospođu neophodnu, potpredsednicu Stranke Slobode i Pravde, Mariniku Tepić. Dobar dan, Kragujevčanke i Kragujevčani, hvala vam na ovoj dobrodošlici. A ja ću odmah na početku da vam poželim dobrodošlicu u Stranku Slobode i Pravde. I slušajući Dalibora, iako sam se spremala sa veoma preciznim podacima o vašem gradu, shvatila sam da ne treba ja vama da govorim kako ovde živite. Znate vi to vrlo dobro, svako ko izađe na bilo koju ulicu vašeg grada potpuno mu je jasno da je, nažalost, Kragujevac kao četvrti grad u ovoj zemlji ponovo postao dolina bede.
I to nije samo što mi nećemo dozvoliti da se dalje događa, da se dalje razvija u svom tom crnilu, već imamo ozbiljan plan šta ćemo učiniti posle smene ove vlasti i kako ćemo učiniti da ne budete više u situaciji da ispraćate vaše mlade, najperspektivnije, primerne i obrazovane ljude iz Kragujevca, da li bo reče da je više od 10.000 ljudi u poslednjih 4 ili 5 godina napustilo vaš grad. To je gotovo jedna manja opština. I to u ovoj fenomenalnoj zemlji. Srbija zaista može da bude fenomenalna zemlja. Od moje Vojvodine do vaše Šumadije, do našeg glavnog grada, ali je potrebno da na čelu gradova, opština, republike, pokrajina budu ljudi koji umeju da upravljaju ozbiljnim sistemima. Prvi među nama sedi ovde takođe u prvom redu Dragan Đilas. Voleli ga, ne voleli, kao što on sam kaže, dopadao vam se ili ne. U gradu Beogradu, kada se osvrnete, znate da sve što je obećao da je to i uradio. I znate da su ti rezultati merljivi. I znate da je izgradio u svom mandatu preko 40 vrtića, da je vrlo uspešno, ne hvaleći se previše time, i meni je zbog toga žao, najintenzivnije podržavao natalitetnu politiku, pomagao roditelje koji ne mogu da imaju potomstvo, da to što je Dalibor takođe govorio, obezbeđivao i besplatne udžbenike za decu, ali i obroke za naše školarce. Zaista je, verujem, naročito nama ženama i nama majkama, uvek smo ranjivi svi koji imamo decu. Preteško kada pomislimo da se humanitarni rad i solidarnost sveo na to da obezbeđujemo drugarima naše dece po jedan obrok u školi. Čuli smo, mislim da je vaša stručna škola jedna od najvećih u zemlji. I podatak da ovde deca padaju u nesvest od gladi, mislim da treba da bude nacionalna vest. Ne samo konstatacija sa ove tribine, već jedna od najporažavajućih nacionalnih vesti nad kojom treba da se zabrine svako, a da u roku od 24 sata preduzme hitne mere. Među tim hitnim merama mogu da vam kažem da smo mi obavili ozbiljnu analizu budžeta Republike Srbije i da je potpuno jasno da u 2 dana, dakle u 48 sati, kvalitetnom preraspodelom budžeta, netrošenjem na zaludne u ovom trenutku nacionalne stadione, navio službu vlade od 500 miliona dinara, na 30 milijardi dinara za usluge po ugovoru, da bi naprednjačka vlast njime finansirala botove, dok naša deca odlaze sa koferom u jednom pravcu. Da se to može sve regulisati u roku od 48 sati i, kao što sam rekla, preraspodelom budžeta, ali ljudi koji znaju svoj posao, da ti lekari već imaju najmanje udvostručenu zaradu. Naravno, ono što je za mene najznačajnije kao neko koji je, evo, drugi put u Kragujevcu u roku od nedelju dana, drago mi je da vas ovde gotovo ima kao na poslednjem skupu. To bi značilo da su se protesti subotom smanjili. Oni jesu na neki način utihnuli, ali ono što je strašno važno je da svaki sledeći put, kao i danas, povedete još jednog čoveka za ruku, da ne dozvolite nikome da spava. Bez obzira da li podržava stranku Slobode i Pravde, bez obzira da li je tihi pobunjenik u svoje 4 zida, bez obzira što možda nema hrabrosti da istupi javno, razumem i te ljude koji imaju problema u svojim javnim preduzećima i nemojte ih zbog toga osuđivati. Ali svaki podatak koji vam daju, svaka informacija koju vam ponude u njihovoj tihoj ličnoj pobuni protiv ovog režima, cenite i podržite ih u tome. I širite ove vesti što dalje. Nemojte da se stidite što niste deo neke vlasti. Jer smo do pre 5 meseci šaputali na ulici, narodni poslanici manje, moram da kažem. Ali veliki broj ljudi zaista šaputao na ulici kada želi da iskaže svoj, naročito politički stav. Sada se situacija zaista promenila. Gotovo 6-mesečni protesti su ohrabrili ljude, pomogli im da usprave kičmu, da svoje obraze pokažu na svetlost dana i da se više ne plaše. I to je najznačajnija stvar, uprkos tome što imamo i smenu Jutke, imamo smenu Simonovića u Grockoj, vidite da se
tehnički, nažalost, stvari samo usložnjavaju da oni uopšte nisu shvatili o čemu se radi, da su sve gori i sve podliji i da ovaj podnosi prijave protiv novinara kome je pokušao da spali kuću i koji je pukom slučajnošću preživeo. On ga sada tuži, jeli, za bolu duši i ko zna šta mu još stavlja na teret. To jeste mala bitka u ovom velikom ratu koji vodimo protiv stoglave hidre, jer vi na prednjačku vlast tamo joj otfikarite jednu politički govoreći glavu, a ona još stoji i zrastu na drugoj strani. Ali je važno da pronosimo poruku slobode i pravde oko koje smo se ovde okupili. Znam da ima i onih koji sa nekog Olimpa mudruju i pokušavaju da samo kritikuju, da prenose neke drugačije poruke i misle da će, uzevši metle, u roku od mesec dana počistiti sve. Jedan pametan čovjek je rekao: dobrodošle i metle. Nemamo ništa protiv metli, ali moramo imati ozbiljan plan za dan posle. I verujte mi da ste na pravom mestu, jer Stranka slobode i pravde ima ozbiljan plan. I u oblasti zdravstva, i u oblasti socijale, i u oblasti bezbednosti, i naročito u oblasti ekonomije, privrede i financija, i u oblasti kulture i sporta, i u svemu onome što život znači. Jer sigurno ste videli najavu juče u vašem velikom i značajnom gradu da Fiat razmišlja da u narednih 95 dana produži odmor zaposlenima. Znači, više od 3 meseca Fiat izvesno neće ništa proizvoditi. Neće proizvoditi zato što nema porudžbina. I tu očigledno nešto vrlo neštima. Na što će se svesti Kragujevac? Na takozvane investicije u tržne centre. To nisu investicije. Tamo neko mora da troši novac. Da bi trošio novac, mora da zaradi taj novac. Da bi zaradio taj novac, mora da radi. I tako se vrtimo u krug, a sve je manje zaposlenih ili samo fiktivno zaposlenih, i vraćam se na onih 30 milijardi. Znate li vi koliko je 30 milijardi? Za usluge po ugovoru samo u vladi Republike Srbije. A da ne pričam koliko je po lokalima za armiju botova koji služe samo tome da nas svađaju, da huškaju ljude jedni na druge, da šire mržnju i da ponekad pomislim ne treba čak ni Aleksandar ili Andrej da im kažu: udri tuci, ti ljudi će biti sami spremni da to urade, zato što se nikada više neće naći u situaciji u kojoj su sada. Grupe loših đaka, grupe frustrirane dece danas su na odlučujućim mestima u ovoj zemlji. I to mora da stane. Naravno, pohvalit ću se, verujem da će gospodin Đilas da me podrži u tome, intenzivno radimo na pripremi jednog, po meni, najkorisnijeg štiva upravo u borbi protiv sistemske korupcije, protiv zloupotrebe našeg novca građana, a to je čitav set propisa po ugledu na susednu Rumuniju koja je uspešno sprovela svoju borbu protiv korupcije. Verujem da ste vi intenzivno pratili velike proteste kada su se građani Rumunije pobunili, kada je bilo pokušaja smene njihove državne antikorupcijske tužiteljke Laure Codruce, koju su nažalost i uspeli da smene iz drugog puta. Sada je ušla u najuži krug i kao prva žena kandidat za javnu tužiteljku Evropske unije. I mi smo uzeli i preveli te njihove modele i nećete verovati da smo otkrili jednu fantastičnu stvar. Da oni isto imaju agenciju za borbu protiv korupcije, da u tim načelima isto piše da je glavna borba usmerena na javne, dakle političke funkcionere, ali je ključna razlika u tome što na čelu naše agencije za borbu protiv korupcije jeste direktor koji ne mora čak ni da ima radno iskustvo, to se i poslednjim izmenama zakona sada usvojilo, da postoji neki savet koji je takođe upitan po pitanju kvalifikacija ljudi koji će tamo biti, ali Rumunija na čelu svoje antikorupcijske agencije ima armiju tužilaca koji su svoje živote posvetili, biću slobodna da kažem, možda je prejaka reč, ali
progonu javnih funkcionera koji su se ogrešili o budžet, o sredstva građana, o sudbine tih ljudi i njihove dece. I nećete verovati, procesuirano ih je više od 1000, pa čak i predsednik njihove vladajuće partije. To je bio trenutak kada je gospođa Kodruca smenjena, ali je pre toga isterala svoje i osudila na više od 3 godine predsednika vladajuće partije. Zamislite našu fenomenalnu Srbiju kakva može da bude, u kojoj će jedna hrabra tužiteljka, zašto ne i tužilac, nemam problem sa rodnom ravnopravnošću, i u drugom pravcu da osudi Aleksandra Vučića za sve koruptivne kriminalne radnje koje je godinama unazad činio. Ja stvarno živim za taj dan. Ponudit ćemo vam svima to korisno štivo. Nadam se da će naići na odobravanje i stručne javnosti, i ne samo odobravanje, nego na zajednički rad, da ono postane ozbiljan materijal, i da prvog dana kada se ova vlast smeni, a smenit će se, tu nema nikakve dileme, pitanje je samo našeg strpljenja i verovanja da zajedno možemo pobediti, a možemo, da im vidimo leđa, i ne samo da im vidimo leđa, nego da zaista odgovaraju za sva nepočinstva koje su učinila ovoj zemlji, ovoj državi, ovom sistemu i svima nama zajedno. Ja vam želim svaki uspeh i želim da sledeći put, sledeće nedelje kada dođem, da nas bude još više. Kako smo zaređali po Kragujevcu, dobro zvuči, dobro liči, i da iz ove vaše Šumadije, i kada neko ode, da ima gde da se vrati, da se ne stidi da kaže da je iz Srbije, jer ponovo imamo taj fenomen, i da zajedno proslavimo tu pobedu i krenemo u revitalizaciju ove zemlje. Biće puno posla, biće puno posla, mnogo godina traje urušavanje ovog sistema, ali vas molim da se držite zajedno, jer samo ćemo tako pobediti, a sve spavače čuvajte, pa će i oni jedne, druge ili treće subote sigurno da se priključe. Hvala još jednom. Njegovim povratkom u politiku započeo je proces konsolidacije i ukrupnjavanja opozicije, što je preduslov promene režima koji već 7 godina uništava budućnost Srbije. Taj proces jačamo stvaranjem nove, moderne i funkcionalne političke organizacije koja će ponuditi jasnu viziju razvoja Srbije nakon što u političku penziju oteramo one koji su nam slobodu oteli, a pravdu učinili nedostupnom. Dame i gospodo, molim vas da svi zajedno pozdravimo predsednika Stranke slobode i pravde, Dragana Đilasa. Poštovani prijatelji, moji saradnici su već navikli da sa mnom uvek postoje neka iznenađenja i nikad nije onako kako se dogovorimo. Ja želim da ovu priliku iskoristim da pozovem jednog čoveka koji se u Beogradu ponaša na način kako ja smatram treba da se ponaša i bori svaki čovek koji je član i naše stranke, ali čovek koji želi da promeni nešto. Ja molim mog prijatelja Marka Bastaća, koji vodi opštinu Stari Grad, da kaže nekoliko reči o tome kako on i šta radi u Beogradu. Izvoli, Marko. Da, ovo je to, dobroveče svima, ovo je to iznenađenje kad ni sami ne znate da treba se obratiti, ali prvo što mi je palo na pamet, to je jedan stranački skup gde sam ja omladinac, Dragan Đilas, predsednik stranke, i kaže ovako, otprilike da parafraziram, nećete ništa uraditi u politici ukoliko ne napravite neki problem zbog kog će nas boleti glava. Dragana Đilasa danas možda ponekad zaboli glava kada ja odem i blokiram radove na Trgu Republike, ali mislim da mnogo više boli glava sve one gradske činovnike, sve one koji pripadaju Srpskoj naprednoj stranci, sve one koji
veruju u prvorođenog iznoguda. I ja stalno pričam o iznogudima i danas imamo mnogo lokalnih iznoguda, počevši od Vesića, Simonovića, Jutke, Malog i raznoraznih kabadahija koji uništavaju ovu zemlju. Jedina razlika između svih tih iznoguda je u tome što njih večno pokušava da zaštuti onaj prvorođeni, a naš zadatak u narednom periodu je da oslobodimo ovu zemlju od svih tih ljudi koji žele da je upropaste. Naš zadatak je da se ne pita samo jedan čovek kao kod njih, već da, kao što mi to na Starom gradu radimo, dozvolimo građanima i struci da daju svoje mišljenje. A onda kada oni daju svoje mišljenje, mi da sprovodimo tu politiku. Ja samo, da ne bih dužio, želim da vam poručim jednu stvar. Kao što je slobodan Stari grad, tako će biti slobodan i Kragujevac i tako ćemo osloboditi i celu Srbiju. Do pobede! E sad još jednom dobroveče svima. Nema više iznenađenja. Nadam se da moj govor neće imati takvo neke iznenađenja, nego da pričamo o nekim konkretnim stvarima i da pričamo što više o danu posle. Znači, danu posle ove vlasti. Pre svega sam srećan, i Dalibor je to pomenuo, dozvolite da ja pozdravim naše prijatelje iz ostalih opozicijnih stranaka koji su danas ovde sa nama. To što smo mi započeli kroz Savez za Srbiju, a onda kroz sporazum sa narodom, sa još više proširili, ukrupnili, napravili jednu zajedničku priču, jeste garant da će ovoj zemlji doći do promene. Mi smo imali izbore u Beogradu pre sad već nekih 15-14 meseci i oni koji mene znaju, znaju da sam se tad zalagao na jednoj listi, tada nije bilo sluha za to, izbori su prošli i danas imate utisak da je taj Beograd strašno podržao Aleksandra Vučića. A kad pogledate te procente, shvatite da je 51% građana glasalo za vladajuće stranke, a 44% za opoziciju. Danas, kad bi bili izbori u Beogradu, zbog svih besmislica koje oni rade i zbog ljudi koji se tamo bore, uključujući Marka i njegov tim i mnogo ostalih ljudi po Beogradu, danas bi u Beogradu, kad bi bili izbori sutra, pobedila opozicija. I oni to znaju i to ih čini nervoznim, i ne mogu da odustanu od najbesmislenijih projekata poput gondola u Beogradu, a da stvar bude gora, pošto je ta gondola bila, predviđeno ima jedan kabel, onda je došao veliki predsednik i rekao bolje tri zbog vetra, e sad skijališta Srbije prave novi projekat, pošto je to sasvim druga priča sa tri kable, pita je Boga koliko će to koštati, ali ja sam da neće koštati ništa i da ćemo mi Beograđani uspeti da sprečimo uništavanje glavnog grada, uništavanje Kalemegdana i da će to biti prva stvar koju ćemo sprečiti. I on još puno stvari je sprečao. Ovo je vlast ko hoće da uradi nešto nikad niko nije uradio. Da u mirnodopsko vreme sruši jedan most. I to most koji je simbol, jer ga jedan čovek četiri sačuvao da ga Nemci bi povlačili na unište. I sad oni hoće da sklone taj most za Boga onima koji će kao živeti u Beogradu na vodi, a u te dve zgrade skoro niko ne živi, pogledajte, nema svetla, nikad se ne pale. Ružan im je pogled, smetaju im tramvaji i tako dalje, pa ćemo da pomeramo i most. To su strašne stvari. Strašno je kad jedan ministar finansija, a juče gradonačelnik juče kaže, mi nećemo povećavati drastično plate našim ljudima, jer je to šok za investitore. I kada kaže čovek koji živi u stanu od 2 miliona evra i ima obraza da ljudima koji rade za 20 i nešto 30 hiljada dinara kaže da im ne treba povećavati plate i još da doda da mnogo tih investitora u zemljama oko nas razmišljaju da ih napuste jer za Boga povećali su se plate
pa dođu kod nas, da naši ljudi rade za 27.000, 30.000 dinara i da pretvaraju dalje u ovu zemlju, zemlju trećeg sveta, u koloniju, u nešto što je besmisleno. Jer ljudi, dati nekom platu od 30.000 dinara, to je nedostojno čoveka. I taj čovek koji radi za taj novac, on radi zato što mora. Ali nema velike razlike između njega i onog sistema robovlasničkog u Americi pre neki vek, jer i tamo je onaj vlasnik tog jadnog čoveka morao da mu da nešto da jede, negde da spava i nešto da obuče. A vi sa tim parama danas možete opet samo to. Vi ne možete razmišljati kako da vašem detetu kupite patike ili svaki dan sladoled. Ne možete razmišljati da li da idete na more sa njim, to je nemoguća misija. Mi moramo da napravimo zemlju u kojoj će to postati normalne stvari. Pogledajte malo ulice vašeg grada, ulice naših gradova. Koliko vidite ljudi da se smeje? Nema osmeha na licima ljudi u Srbiji. Malo se zabiju mobilne telefone, malo gledaju nekim čudnim pogledom i niko se ne smeje. I niko ne veruje da će sutra biti bolje. Posao nas, koji se bavimo politikom, da to verovanje koje mi imamo, da sutra zaista može da bude bolje, prenesemo ljudima oko nas. A to ćemo uspjeti ako se svi ujedinimo. Ja sam srećan što ovde večeras vidim i ljude koji su u nekim drugim strankama bili pre nekog vremena. Ljude koji nikad nisu bili u stranku. Ljude koji su bili i u DS-u ili u nekim drugim organizacijama, koji zajedno shvataju da samo ako se ujedini, samo ako svi koji smo ili 2012. ili 14. 15. nije bitno kad, shvatili da ovaj režim vodi zemlju u propast, u sunovrat, samo ako svi zajedno pokušamo, damo svoju energiju i trud, mi ćemo ih srušiti sa vlasti. I taj proces je u Srbiji krenuo. Krenuo je pre 6 meseci. Taj proces pada režima Aleksandra Vučića je krenuo i taj proces niko više ne može da zaustavi ovoj zemlji. To je nešto što je jednostavno tako. Danas, u zemlji Srbiji, ja govorim samo tačne podatke. Volio bih da su još malo bolji, ali budimo realni. Danas u zemlji Srbiji, za koaliciju oko SNS-a, bi u ovim uslovima medija koji su takvi kakvi su, izbornih marifetluka, pritisaka na ljude koji, svi ste vi svesni toga, za njih bi danas glasalo 43% građana Srbije. A za ljude u ovoj pravoj opoziciji, kako je nazivam, bi glasalo 41%. Zamislite, ali samo zamislite, da imamo iole slobodne medije, da nemamo 4 televizije sa nacionalnom frekvencijom koji su postali samo elektronsko izdanje tabloida, elektronsko izdanje onog Informera, Aloa, Telegrafa i sličnih, da imamo RTS na kome ne treba ja da budem gost svaka 2-3 meseca, ali ljudi koji znaju, koji su pametni, koji su stručnjaci u svojim oblastima, da oni mogu da dođu da govore, da nešto kažu ljudima. Da imate izbore na kojima jadni ljudi ne moraju da slikaju svoje listiće ili da sprečimo kupovinu glasova. Pa kakav je bio rezultat tih izbora u Srbiji? Pa bila bi pobjeda opozicije i pad ovog nakaradnog režima jednom zauvek. Danas u gradu Beogradu 46% građana misli da grad ide u lošem, a samo 36% ide u dobrom smeru. I to oni koji su smeli da se izjasne. Taj procenat je preko 50%. Nije daleko ni procenat u ostatku Srbije. Ja govorim o brojevima, sam inženjer i volim brojeve i volim da govorim o konkretnim stvarima, o tome šta može i kako može da se promeni u ovoj zemlji. I kad govorim o platama, govorim kao čovek koji je napravio firmu koja je bila najveća u bivšoj Jugoslaviji i u kojoj je prosječna plata bila 1000 evra, u kojoj je spremačica imala platu od 600 evra. Nažalost, veću nego lekar, početnik u našem domu zdravlja i bolnicama. Da li sam mogao da zaposlim nekog i za 300 za taj posao? Pa jesam. Ljudi bi radili za 300, ali nije to ideja. Ideja je bila da svi koji su dolazili na posao budu srećni zbog toga.
dolaze srećni na posao, nikada nam niko iz firme otišao nije. I počeli smo kao mali od palube posle sankcija, a onda smo postali veći od svih kompanija u Hrvatskoj, u Sloveniji i u svim zemljama kojima smo radili. I to je model. Kad sam bio gradonačelnik Beograda, došao je revizor koji je iz Niša, iz grada mog prijatelja Baneta Jovanovića i koji mi je rekao, ne može plata vaspitačicama 38.000 dinara. Kako ne može? Ne, ne, mora da bude maksimum 25.000. Ja mu kažem, i ovo je bedno, i ovo je malo. Kako misliš da za 25.000 neko radi, čuva našu decu i da ima novca da poslije da nešto svoje deci? I rekao sam, neću smanjim platu. On je rekao, ja ću podneti prijavu, ja sam rekao, podnosi. I osuđen sam prekršajno i ja i ljudi koji su delili moje stavove, ali su i morali da ih dele, da nećemo da smanjimo plate. I svima njima koji rade u obdaništima, uz to što smo ih napravili 44 za 5 godina, smo sačuvali bar taj iznos plata koji smo obezbedili. Hoću da vam kažem da sve može. Kad smo preuzeli PKB, 14 godina neplaćenih poreza i doprinosa na plate, 10 godina neplaćene struje, uništeno sve, doveli profesionalni menadžment, niko nije bio ni iz jedne stranke, a sve stranke koje su bili koalicije u Beogradu, 14 nas je bilo u koaliciji, su to prihvatili. Oni su ljudi, nas prvo gledali kao još jedne lopove koji su došli da pljačkaju PKB. Sindikati su nas ipak podržali, nisu imali gde drugde. Posle 3 mjeseca su shvatili da mi hoćemo nešto da napravimo. Prvi dan smo počeli sve da plaćamo. Posle 3 mjeseca su ljudi počeli da se smeju i da dolaze zadovoljni na posao. I prosječna plata je bila 500 evra te 2011. godine. I podigli su prihode za 2 godine ukupne kompanije sa 34 na 60 miliona evra. Onda se vlast promenila, onda su došli ovi novi, vratili su ih na istih tih 34 miliona i na kraju su ih prodali bud zašto. I danas nastaje uništavanje tog PKB-a. Osnovna, jedna od osnovnih stvari stranke koje predsedavam, jeste obećanje da kad dođemo na vlast, ćemo sve to što je oteto građanima Srbije i građanima Beograda vratiti građanima. Nećemo mi, gospodo, nikome ništa otimati. Koliko ste para dali, koliko ste para uložili i dobit koji ste očekivali, sve će vam to platiti. Ali zemljište u Srbiji, rudna bogatstva i vode moraju ostati državna svojina i moraju pripadati građanima Srbije. Jer to je način kako ćemo mi sutra se razvijemo. I da znate još jednu stvar. Posle 3 mjeseca ti ljudi su radili ne kao Nemci, nego kao Japanci. I rekli su nam, vi ste nam omogućili da mi idemo zadovoljno na posao, da imamo šta da radimo i da naša deca mogu se zaposliti ovde. Prijatelji moji, mi smo mogli da ukinemo službu obezbeđenja posle 3 mjeseca, ali nikome nije pao na pamet da nešto uzme. I tad sam vladi, u kojoj je bila i moja stranka, predlagao da 10% vlasništva u toj firmi damo ljudima koji rade i penzionerima iz te firme, da imaju svake godine prihode od toga, od akcija, jer oni su to pravili. I tad su mi rekli, pa šta je to? To je komunizam. A onda sada kad pričamo primjer jedan Volkswagen, koji nažalost neće doći u Srbiju, a ja sam prvi rekao, bez obzira šta mislim o Aleksandru Vučiću i o svemu lošem što je uradio, ja ću prvi da mu čestitam ako ja taka fabrika dođe u Srbiju, jer je dobro za našu zemlju, za nas, za našu decu, kakve veze ima, ko je vlast, važno se to uradi. Taj isti Volkswagen ima nadzorni odbor u kome pola su predstavnici radnika. I oni donose odluke. I niko ne kaže komunizam u Nemačku. Kad smo dali primjere velikih kompanija državnih, nemačkih također, od Arrive koja vozi sad i u pola Beograda i u Londonu, od tog ZDF-a koji dolazi u Pančevo, koji je vlasničnog malog grada Friedrichshafena u Nemačkoj, a koji ima preko 50 milijardi evra, mislim, godišnji prihod, ako sam malo pretero, izvinjam se. Kako to može? Pa znači može i kod nas. Oni koji objašnjavaju da državna preduzeće moraju biti gubitaši,
Oni ne govore istinu. Važno je ko ih vodi, a ne ko je vlasnik. A bez države, ozbiljne, kakva Srbija mora prestane, pa ne mogu da rade ni privatna, ni državna, ni strana. To nema nikakve veze. I mi moramo to da izgradimo. Kada mi neko kaže da je normalno da lekar u Srbiji, početnik ili opšte prakse bez minulog rada, ima platu od 590 evra, a da isti takav lekar u Rumuniji ima 1960, pa ja kažem to nije normalno. Pa neko od vas veruje da je Rumunija tri put bogatija od Srbije. Kada pričamo o obrazovanju, koja je druga važna stvar, pa mi moramo tim ljudima koji rade s našom decom, koji je vrlo često ih i obrazuju, a ne samo da ih uče, jer roditelji rade pa nemaju vremena. Pa mi ne možemo da damo tim ljudima manju platu od 70.000 dinara, kao početnu platu. Mi treba da kažemo, jer nemamo previše, nedovoljno dece sada, pa ne treba zbog toga ne ostaju bez posla. Pa ako jedan nastavnik radi sa manjim brojem dece, to je kvalitetnija nastava. Pa jedan Macron je u Francuskoj rekao da u nerazvijenim područjima će razred imati manji broj đaka, da bi ti nastavnici, profesori, učitelji mogli više sa njima da dobiju šansu. Pa čekaj, znači može u Francuskoj, ne može u Srbiji. Može u Nemačkoj, ne može u Srbiji. Može u Švedskoj, da onaj koji ima veću platu plaća veći porez, što je normalno, ne može u Srbiji. Pa neće biti. Nego neko u Srbiji to neće danas. Neko u Srbiji kaže da napravi mrežu autoputeva i više nema autoputa od Kragujevca dalje, pored Kraljeva prema Čaču. Pa kako to može? Pa sramota je za sve nas. I za nas koji smo nekad bili vlast, i za ove koji su sada, da za tolike godine nije završen autoput od Batočine do Kragujevca. Da ne govorimo o obilaznici onda. To je sramota za nas. Ovdje je pored mene još jedan moj prijatelj Aleksandar Bjelić, koji je bio gradski menadžer pre ovog Gorana Vesića, koga svi znaju, i koji je gradio sve te stvari po Beogradu. I koji je vodio timove koji su izgradili tri mosta i tolike bulevare. I 999,4 km ulica, moram to da mi ispričam. Ja sam uvijek tražio od svojih saradnika da daju tačne broje. I kad sam bio smenjivan 2013. pravili smo rekapitulaciju svega. I sad broja, ono, kilometri asfaltiranih ulica. Ja gledam broj 999,4. I pitam ih, pa što niste podigli malo, mislim, 1001? Oni kažu, a ne, ne, ne. Vi ste uvijek tražili precizno, evo izvolite precizno. I tako i treba. Ali sve smo mi to napravili u Beogradu, za koje oni pričaju zadužen za 1.200.000, ako svi kažu da ni trećina toga nije. Investirali mnogo novca, napravili sve to, i ljudi su bili ponosni što rade za grad Beograd. Oni su svuda pričali, mi radimo u gradu, ne radimo u Republici. To je tako bilo, mislim, ljudi. I sada kad pogledate šta se dešava u tom gradu, vi shvatite kako stvari u Srbiji propadaju. Reče Dalibor za decu koja nemaju roditelji za jedan obrok u školu. Pa mi moramo da budemo društvo koje razmišlja o svakom. Mi znamo tačan iznos. On je manji od 70 miliona evra. Da svako dete koji ide u školu ima besplatan obrok. Pa svi mi znamo danas deca sama skupljaju za one koji manje imaju. Pa je problem kad se ide na ekskurziju, neka deca nemaju, pa i tu delimo decu. Pa ne smemo to da radimo, ljudi. Pa ne smemo to da radimo. Zašto ne bi svako dete koji ide u osnovnoj i srednjoj školi imao besplatne udžbenike? Mislim, dajte mi samo jedan razlog. Zašto ne? Pa ja mislim da 80% zapadne Evrope, koji mnogo viši standard od nas, to imaju. Pa zašto ne bi naša deca to imala? U Beogradu su imali. I nije bio problem, osim za možda ove koji to proizvode, štampaju, pošto smo mi rekli, deci, evo, 3 godine se koriste jedni udžbenici. I onda deca čuvaju to. Onda uče da čuvaju te knjige, da čuvaju klupu, da čuvaju školu. Mi im dajemo neki primer. Pa smo išli dotle da jedan komplet udžbenika su imali kod kuće, drugi u školi. Jer nama danas deca kad idu u školu, svi imaju one torbe s točkićima kao da putuju za Ameriku. Pošto ne može dete od 20 nešto kilo nosi torbu 6-7 kilograma. Pa ja kažem ovim starima, evo vi imate 80. Ne možete vi sa 25 kila džakom da hodate do škole kilometar i pol? Pa što radimo to toj deci? Pa zašto ne možemo to da uradimo u celoj Srbiji? Da pomognemo tim roditeljima. Da pomognemo da napravimo nešto od toga. To je obrazovanje.
To je jedno od suštinskih stvari. Ali najvažnija stvar u ovoj zemlji jeste njen razvoj, jeste ekonomija, jesu konkretne mere. Da vas sada ne nabrajam sve, ali zaista ima toliko stvari koje možemo strašno brzo da promenimo u ovoj zemlji. Da krene napred. Da mene, ja se ponekad pitam, pa zašto ovi koji su na vlasti to ne rade? Zašto to ne rade? Objašnjenje je uglavnom neznanje. I verujte mi, iz neznanja ide bahatost. Jer vi kad znate posao, onda ljudi idu za vama. Nije bitno šta vam piše na vizit karti, nego vide da li vi znate, da li hoćete, da li radite kako treba i oni idu za vama. Ja očekujem od svih ljudi koji će sutra biti vlast da se ponaša na taj način, da shvate jednu stvar u koju ja zaista duboko verujem, mada znam da deluje dosta onako utopistički danas kad tome govorite u Srbiji, da je, to sam govorio o svojim saradnicima, nekoliko njih ovde kao svedoki, da je privilegija se baviti politikom i biti vlast. Da vi imate mogućnost da tog dana nešto uradite zbog čega neko večeras ode sreća na spavanje i da šalje neku pozitivnu energiju prema vama. Pa vi znate koja je to privilegija? Pa to je, pa šta vam više treba u životu nego da je neko zahvalan zbog toga što ste uradili? Pa znate vi kako se ja osjećam u šetnji u Beogradu kad neko mi priđe i pokaže neko dete koje sad ima 7-8 godina i kaže, mama, ovaj čika je zaslužio što se ti rodio. Ja kažem, ovo te preterujete, baš. Ali mi smo u gradu zaista to uradili. Mi smo slušali građane koji su nam pomenuli taj problem. Verujte mi, ja nisam ni razmišljao o tom. Imam 4 dece, hvala Bogu, pa nisam ovo da razmišljam. I onda napravimo taj jedan pokušaj van telesne besplatan. Pa shvatimo je to pritisak neviđen roditelj, pa kažemo drugi, pa Republika nas prati, pa treći i tako dalje. I onda se stotinu neke dece rodi. Ma kakvi mostovi, kakvi kilometri, kakvi autobusi. Ta deca koja su rodila, to je najveći uspeh nas koji smo tih 5 godina vodili grad Beograd. Vratit ću se na tu bahatost koja postoji. Pogledajte vi ovu Skupštinu Srbije. Ja se s Marinikom ponekad raspravljam o značaju narodnih poslanika i toga što oni tamo govore. Pogledajte vi one Rističeviće, one Martin... Pardon, nemojte gledati one Rističeviće i one Martinoviće, ali čujete, ja sam čovjek koji ne čitam novine, koji ne gledam političke emisije na televiziji, bavim se politikom. Prvo znam sve šta će da kažu, šta će da slažu, što bi gubio vreme. A sam pročito, vidim ovu harangu na ovog sudiju Majića, koji je izašao i iznao neki svoj stav. Jer je bila tema doživotne robije za ljude koje siluju i ubiju dete. Ja moram da vam kažem, bez obzira što to nije politički korektno, da ja mislim jedina kazna za te ljude je smrtna kazna. To je moje mišljenje. Ali dobro, živimo u Evropi, kažu, ne može, u redu. Doživotna robija, pa to je onda minimum minimuma, mislim, kako da vam kažem. Ali vi imate jednog sudiju, koji je jedan ozbiljan sudija, i on ima svoj stav o tome koji se ne poklapa možda sa našim. Ali nema niko pravo da ga zbog toga naziva, ne znam, izdajnikom, da on oslobađa Gnjilansku grupu, da je on deo zavere pod Aleksandra Vučića, da ga neko vređa. Pa jeste vi normalni? Kako smete da napadate nekoga koji sudi apelacionog suda? Odakle vam pravo na to? Kakav moral vi imate kad to kažete? Gde je moral? Nije ga pomenuo po imenu, moj prijatelj Marko, kako on kaže, Vesić Gorana. Gde mu je moral da on, čovek, vređa jednog srpskog akademika? Čekajte, ja nemam sve iste stavove političke kao Matija Bećković, ali on je čovek, član Srpske akademije nauka i umetnosti. Znači, jedan od 100 i nešto najmudrijih glava ove zemlje. A ko si ti, Vesiću? Jedan mali političar, kao što smo svi mi mali, pa smo danas na vlasti, sutra nismo, nije važno. Odakle tebi pravo, bre, da jednom srpskom akademiku poručuješ da on hoće Srbiju vratiti u srednji vek i da ukine struju i vodu? Pa ko si, bre, ti, čoveče? Odakle si ti došao? Ispod kog kamena si ti izašao? Da te nije sramota da nekome
ko je srpski akademik, ti poručuješ takve stvari. E vidite, u tome je problem ovog društva, koje nije samo ekonomski uništeno, nego smo zaista uništeni kroz razne stvari koje sam dešavala, a poslednjih 7 godina najviše. Da je normalno da niko, po ko dobro, rekao Vesić. Pa kakav bre Vesić? Kakav bre Vučić? Pa ko si ti da govoriš nekim ljudima takve stvari? Pa to kad naučimo da je to neprihvatljivo, da onaj ko to uradi mora odmah da ode iz politike, iz javnog života, onda ćemo nešto promeniti u Srbiji. Kada dovedemo do toga da jedna televizija tabloidna kao što je Pink više nema nacionalnu frekvenciju, to je znak da smo nešto u Srbiji promenili. I to, jedno da vam kažem, ne zbog toga što sam ja svaki dan tamo, iako nikad nisam ušao, ne znam koliko godina. Ne zbog toga što je Željko Mitrović pre 6 godina 3000 puta objavio pismo da sam opljačkao majku svoje dece, pobio sve prijatelje na spavanju, evo neki su ipak preživeli, da sam hapsio ja neke lekare i tako dalje, ne zbog toga. Ja ću za to tužim, neka ošteta, ode nekoj deci i eto neka korist je od Željka Mitrovića. Ko te informira, imam jedno 10 tužbi, bit će para. Bit će para za humanitarne aktivnosti još. Ne zbog toga, nego zbog toga što vi širite mržnju prema ljudima koji misle svojom glavom. A znate šta će se desiti u ovoj zemlji, a već smo blizu toga. Ako taj pametni svet, koji treba bude korektiv svakoj vlasti i svakoj opoziciji, ako on ćuti potpuno, a ćuti zbog toga što zna kad nešto kaže za 2 dana na naslovnoj strani je kriminalac, pedofil, izdajnik, ovakav, onakav. Ja znam kako je meni, zbog toga što o meni pričaju. Ja znam zašto su moje deca morala da odu iz ove zemlje, zato što je razredna rekla Jovani ja skupi neki novac u razredu, ustao mali i rekao nemojte dajete Jovani Đilas, njen tata je lopo ukrašće naše pare. Ja znam kako izgleda kad si u parku sa bebom u naručju, kad priđe čovjek da te vređa, kad ostali sklanjaju svoju decu. Kad vam kaže, kad im kažete pa nemojte s decom, on kaže a to što ti opljačkao sve to neka deca umiru zbog tebe. Ali to je cena koju mi koji hoćemo se bavimo politikom onda platimo. Ali ljudi koji misle svojom glavom i samo kažu nešto kao korektiv, kao pametni ljudi, pa njih niko ne sme da dira. Mi moramo da omogućimo tim ljudima i sutra naš sistem koji budemo pravili, jer ne menjamo mi vlast, mi menjamo sistem. Mora bude takav da svako potpuno slobodno i hrabro kaže šta misli o svakom od nas, iako ćemo mi tad verovatno biti neka vlast. I to je jedini način da ostanete ipak normalni. Jer onaj ko kaže da kad se popnete na neku vlast, da ostanete potpuno isti, kao da juče kad niste bili, taj ne govori istinu. Taj ne govori istinu. Svi smo mi ljudi i svi imamo svoje slabosti. A ostanete normalni, ako imate prijatelje ili saradnike koji vam kažu kad malo odlepršate se vratite doma, a javnost i ti ljudi vam omogućavaju to dodatno, da razmišljate o svojim postupcima, da budete svesni šta grešite, da priznate svoje greške i da budete bolji. I svako od nas, do kraja života, svaki dan, može da bude bolji. Možda čujete najpametnije stvari od ljudi koji možda ni osnovnu školu nisu završili. Možete od svoje dece da čujete stvari koje ne možete da verujete i koje vam otvore neko drugačije razmišljanje. Od svakog čoveka u Srbiji možete da čujete. I svakog čoveka treba da saslušate. I da vidite šta će vam reći. Ako ima neki problem, zapamtite, taj problem koji ima on, ima još neke hiljade ljudi. Ako rešite taj jedan problem, niste samo njemu pomogli, svima ste pomogli. I to je način kako ja vidim politiku i kako treba njome da se bavim. Osnovne stvari jesu ove dve reči koje pišu ovde. To su sloboda i pravda. Sećaju se stari one serije Više od igre i onog profesora koji govori uvek pravda na kraju pobede. Jedan moj prijatelj mi je rekao pre 10 godina, pošto sam ušao u politiku 2004. 5. godine, me pitao, je li imaš još neki argument za tu tvoju, imaš neki argument za to što pričaš? Ja kažem, pa to je istina. A on mi je rekao, imaš neki argument osim istine?
Ako ti istina jedini argument u Srbiji, ti si nemaš nikakve šanse. Ja i dalje verujem da istina jeste argument. Ja i dalje verujem da ako govorite istinu, ako ne lažete, ako kad vam je teško, pa možda ne možete da kažete, onda bar ćutite, ali ne lažete ljude. Da to na kraju da neki rezultat. I da vas dovede do nečega. Ja i dalje verujem da u Srbiji su ljudi ljudi. Ja verujem i to da na Kosovo napravimo neki napredak ako počnemo da radimo na pomirenju dva naroda. Znam ja šta se sve dešavalo u istoriji. Znam i ova ratna vremena. Ali znam i da je 99% ljudi i u najgornjim vremena su ostali ljudi. Znam i za Albance koji su spašavali Srbe komšije, znam i za Srbe koji su spašavali Albance. Pa daj o njima malo da pričam. Daj njih da vidim. Pa dosta više ovih zločinaca. Taj koji je činio zločin prema drugom narodu, učinit će sutra zločin i u vašem gradu prema pripadnicima sopstvenog naroda. Daj da izađemo iz tog ciklusa više mržnje. Iz toga da koristimo te stvari za unutrašnju politiku da bi imali veći rejting. Daj da krenemo da pravimo od ove zemlje mesto gde će ljudi da žive bolje. Evo, da završim time. Zamislite, evo, vaš grad. Zamislite bilo koji grad u Srbiji u kome svaki lekar kad počne da radi zna da ga čeka plata od 1000 evra i da njegovih 6-7 godina studiranja i dalje edukacije imaju smisla. Da svaka medicinska sestra koja neguje ozbiljne bolesnike zna da ne može imati platu manju od 500 evra. Zamislite vaš grad u kome svaki nastavnik, početnik u školu ima minimalnu platu 70.000 dinara. Zamislite vaš grad i gradove oko vas, u kome niko ko nešto radi, nema platu manje od 350 evra. Zamislite vaš grad da sutra dođe napokon neko iz te vlade, uđe u taj Fiat i kaže šta mi treba da uradimo, da vi ostanete ovde i da povećate vašu proizvodnju. Dajte nam spisak, pa će Italijani staviti na spisak 100 stvari, dogovorit ćemo se na 20. Izvinite zbog toga što nismo napravili obilaznicu oko Kragujevca, što nismo remontovali prugu, što nema autoputa, bit će sve gotovo za, koliko meseci, 2 godine. Kad Sale kaže dve, onda je dve. Znači, zamislite grad u kome odite kršare decu u školu, zna da ga tamo čeka dobra učionica, nastavnik koji je dobro plaćen, da ima besplatne udžbenike, da će imati besplatan obrok, da zna svako dete, svaki roditelj, da šalje dete u srednju školu, da ćemo mi da stipendiramo one koji nemaju dovoljno par, da svako ima šansu da završi fakultet, da ukinemo to besmisa od dualno obrazovanje, da pretvaramo dete od 16 godina manuelne radnike i do kraja života samo to mogu da rade. Nego da ih prije naučimo osnovnim stvarima, koriste tehnologije, kompjutere, da imaju šansu i da daje. Zamislite takvu zemlju. Da biste volio živjeti u takvoj zemlji ovaj sad kako je sad? Pa u takvoj. A što mi, kao građani Srbije, ne možemo tako da živimo? Svašta smo prošli. I ratove, i besmislice, i bombardovanja zapadnog sveta, i sankcije, i teror sadašnjih ovih koji su na vlasti, i nedovoljno dobru vlast u prethodnim mandatima. I sad je dosta. Kraj. Ajmo sada se pogledamo, da se sakupimo, saberemo i da počnemo pravimo takvu zemlju. Ne samo za nas koji smo protiv Vučića, nego i za one koji glasaju za Vučića. Jer i većina njih koji glasaju, mali deo glasa, korist, pare, interes, jer ljudi neki veruju to. I mi njima treba da objasnimo takođe da će ovako biti bolje. Da nemam veru da je to moguće, ja ne bih stajao ovde pred vama. Tako malo nam treba. Hoću da živim u zemlji u kojoj moja ćerka koja je završila školu u Londonu pomisli da može da se vrati. Jer sutra će me tići u Ameriku pa će vidjeti jednom godišnju. A kad bude imala koliko god godina, ovo će biti moje dete. Koga želim da vidim. Znaju ovi koji imaju ćerke kakva je ljubav očeva prema ćerkama i ćerki prema očevi.
Znači, dajte da napravimo zemlju u kojoj će taj mladi svet da pomisli možda se vrati. Verujte mi, neće ovaj očekivati baš skroz istu platu kao tamo. I za malo manje će doći, ali da znaju da ne može da se desi, da sedi na ulici, stoji, da kriminalci ubiju neke druge ljude ili kriminalce, da oni mogu da srade. Pa šta je tu problem to da uradite? Samo spremnost da sa tim delom ljudi niko ne prije nekakve koalicije i dogovore i da možete se borimo protiv toga. U takvoj zemlji želim da živim, u takvoj zemlji mogu ime ovih ljudi i ove stranke zajedno sa našim prijateljima iz opozicije sutra kad dođe na vlast da garantujem da ćemo napraviti. Hvala. Zahvaljujem se govornicima, a sada dajem reč zainteresovanim iz publike da postave pitanje na koje će da odgovaraju. Možete da ostanete na mestu, donećemo mikrofon. Evo, sad je molim te. Ja bih da se zahvalim gospodinu Đilasu na ovakvom istinom izlaganju, ali bih ipak ga posetio da smo ovde u Kragujevcu i nesene, ne utako kažem, da malo trebalo više problema oko nas, da se priča, ali oko Beograda. Evo, Bastać ima problem, ne može da zaustavi gradnju. A mi imamo problem drugih, sve su ulice slobodne, a 5 godine ni jedna asfaltirana nije ovdje. Nego gazimo blato, 40 godina ja gazim blato sa Krvnica. Evo, Bastaća, ja molim da opusti tamo da se radi, a da dođe ovdje da blokira ove radove. To je nikako na pesmi. Drugo, Kragujevčani, nikad ne spominju obilaznicu kao rak rame ovoga grada. Te bukvalno kamioni, autobusi i sva gulumenta saobraćaja prolazi kroz centar grada. 15 godina se priča sad. Nijedna vlast, pa ni ova koja mislim da gore nije bilo za njih 5 godina. Mislim da nije, znači, možda jeste. Možda se ne sjećam, ne pamtim. Ta obilaznica koja je postavila par šipova, tamo gde je trebalo da bude, samo je svečano otvorena, nikad svečano zatvorena. Znači, stoji kako jeste. Izborni zakon i gospodin Đilas je to malo pre pomenuo, slikanje, stiže, tako dalje. Slušam zadnjih koliko već meseci korektni i fair izbor. Verujte mi, ja ne znam šta je korektno i fair. I neće se na ljudi gospodin Đilasa i gospođa Marinika Tepić. Mi građani 30 godina gledamo iste ljude, ista lica u skupštini Beograda, samo čas u pozicija, čas u opozicija. Nikako pred ovdje. Pa opet lepo kažem, da ovi odu, a da se pojedinci oni stali na tašenju. Jer stvarno, verite, pa ja sicam nekih obećanja. Ne govorim o vama jer vi nikad niste upravili državu. Pa tako da se na vas i na recimo Gradovića to ne može da odnosi. Ali ove silne preletače, koji čim u vlast izmakne, on pređe kod onoga koja je na vlasti. I uvek je tu nekako na toj televiziji 30 godina. I 30 godina služi samo tamo da stiska dugme kako šef kaže. 65 godina kad napunite, gospodo, da bi vozili vozilo, vidite na lekarski pregled. Jer, Bože moj, možda nekog ubijete na bolu. A možda imate 90 godina i da umrete u skupštinskoj sali, ali ovom državom odlučujete vi, neki ti. Tu ne treba, kaže, nikakva tajena. Pa mi smo imali, ko gospodin Đilas zna, da posti bolj, da je pre godinu, dve, umrao čovek iz PUPS-a, tako. Pa ne, nije to, pa mladi ljudi ne mogu da dođu do izražaja od nekoga koji ne ispušta po temi tamo uopšte. Hvala. Gospodine, ja mogu da vas zamolim pitanje, samo pitanje, pa da idemo dalje. Pitanje je za gospodina Đilasa, nadam se da neće zaboraviti ovo što je rekao. Da ne bude pred izbore, samo se okupljamo i pozdravljamo, kad sednemo gore, više građane ne idu. Zahvaljujem. Hvala. Inače, ako sam previše pričao o Beogradu, teo sam da pokažem da stvari mogu da budu drugačije.
Da sam pričao sve ono što je rađeno, ostali bi ovde celu noć. Ali to je narod i video, tako da na tim izborima 2012. je ta gradska lista koju sam ja vodio imala 36, Boris Stavić imao 30 tog dana, a DS na Republici 24, a to je neka razlika postoja. Ovo što vi govorite i o obilaznici, o svemu, ja sam već rekao da je sramota svih vlasti što to nije urađeno, ja od toga ne bežim. Ali ono što je suština i što ja volim sve one koji žele se baviti politikom, nemojte da obećavate ljudima ono što nećete raditi. Znači, garantujte ono što obećate što se desi. I to završi. U ovoj zemlji je postalo normalno, kad kažete političar, to je odmah katastrofa. Nisu za to krivi samo mediji, nego i političari. Ovde je normalno da se slaže bez problema. Ja volim da dajem primer. I neka to bude li Kragujevac sa ovim autoputem koji se gradi, sagradili ga pred do Moskve da smo krenuli, a ne do Batočine. Ja volim da dajem primer iz Beograda, zato što je, kako vam kažem, tamo su dosta vidjeli sve te budalaške. 28. februara, prošle godine, sadašnji ministar financija i tadašnji gradonačelnik od menadžer, Goran Vesić, otvorili radove nove autobuske stanice na Beogradu. 28. februara. Pre dva dana vest, ništa se ne dešava. Izađe vest iz Gorana i kaže, radovi traju. Izađe direktor autobuske stanice i kaže, pa nemamo još ni glavni projekat. Pa tek, ali oni dalje govori, radovi traju. I ta Srbija gleda u tim medijima i kaže, pa evo viš čovjek kaže, nema ničeg, te rašišćavamo teren. 15 meseci rašišćavate teren. Pa su neke bobe bile mine, pa ga razminirava, sajte 15 meseci. Ali nije problem u tome samo što oni lažu. Ljudi moraju da shvate jednu stvar. Znate, suština je da vi kad gradite nešto, ili šta god da radite, ali gradite, evo uzmemo taj primjer, onda vi tu zaposlite neke ljudi. Pa ti ljudi primaju platu. Pa onda oni, ta firma kupuje neki asfalt, neki beton, neke prozore koje je škola, neke radijator, neke sijalice. Pa tamo neki koji to proizvode primaju platu. Pa svi oni dobiju platu. Pa odu u prodavnicu pa kupe nešto. Pa onda i taj što radi ima platu, neko koji proizvodi tu neku hranu isto ima platu. I to je jedan ceo sistem. Ideja da smanjite plate i penzije je najkatastrofalnija ideja koju ikad niko ima. Pa ako sa 20-15% manjih penzija i plata smo se preporodili, pošto nismo smanjili za 50%, budemo bogati kao Amerika, čovjek. Pa nije to ideja. Ideja da pohranete ovu priču i da svako ima platu da radi, da troši te pare i da se zemlja pokreće. Da se niko ne ljuti. Ali o biznisu i o prije treba da pričaju ljudi koji se time bavaju. Ne moraju da budu vlasnici firmi, ali da su radili u nekoj firmi, da znaju nešto gde sprstuju da naprave. Vi ste u pravu. Danas kad bi neko rekao, nema više političara i nema politike kao posla, pa 90% ovih koji se bavaju politikom umrli od vlade. Pošto ništa ne znaju da rade. I nikad ništa nisu radili. I zato neko koji ima 50 godina maša svojim indeksom iz osnovne škole i srednje škole, ja nisam znao gde mi je indeks. Pa ko te pita u 50. kakav si bio student? Si lud ti čoveč. Pa to te pita u 25. 6. kad se prvi put zapošljavaš. Od 33. šta znaš da radiš? Pa šta ne prije kakav si bio student? Pa nema šta drugo da kažeš da si radio pa se hvališ prosjekom. Kad ti znaš da pravi nije bio nešto posebno, nema već. Mašeš indeksom. Čoveč, ja pitao majku da ona zna da mi indeks postupi, kad ga nisam pogledao više. A i slika bi bila grozna, pa moj da ne gledam. Sad sam mogu lepši kako sam ovo ostavio. Zato, to je problem. Kad nam dođe Vulin da vodi vojsku koji mi služio vojsku, da ne vrlo. Ekonomija stvari Vučić koji nikad ništa nije radi. To je zaista ne... E to moramo da promenimo. I ja vjerujem da mi to može. Izvolite da. Ja moram ništa. Ja sam protiv. Izvolite. Ja sam protiv. Ljubivo je iz sela Bastoševića, inače sam seljan. Palim se, što tamo su. Čime? Palim se, što tamo su. Pročito sam ovo brošuru, ovde sela, nigde nema.
Molim vas da mi kažete kod čeka, jer u principu niko za seljaka i ne primne niti ka ide. Moram da kažem da smo napravili grešku ako nismo stavili tu brošuru. Ali, izvinjam, zvolite, zvolite. Ja imam jedan idealan plan za sve. Mene ovde dosta ljudi poznaje. I zna šta radim i kako radim. Teo bi sa vama posao, ako imate samo 2 minuta posle Žetko... Pa kako da nemam, kad sam rekao da vam saslušamo građane, gde sad? Sad sam obećan, sačekaj. Ja idealan program kako da selo i seljake i ovo našu bednu. Saslušam, izvolite da. Hoćete nekoliko pitanja pa da spojimo odgovore da brže ćemo biti. Gospodjo, ako dozvolite, gospodine Dragane Sudan Bogdanović, pre svega da se zahvalim u ime roditelja i sve dece koju je ovaj gospodin u sredini Dragan Đilas lično svojim novcima, prvo finansijskom podrškom ispratio na mnoge inostrane klinike ovaj, na razne operacije Andreje Pavlovića preko Julijana Bogdanovića koji se sutra vraća sa klinike iz Rusije, da se zahvalimo čoveku koji je svoj lični novac davao i koji daje u Beogradu, sam slušao šta je čovek sve uradio za srpsku decu. Ok, izvinite Dragane, hvala vam. Hvala. Nema veze, moli gledi. Samo jednu stvar, ne treba, ja mislim da mogu da ovo ovi snimaju pa zbog toga, da ima bija podatke, ovako vas neće prepoznati. Stari borac. 90. snimljava se tako, a dobila sam na ovu. Hoću samo da vas pitam, da li je vaša odluka definitivna da vas u ponedeljak nećemo gledati u Skupštini? Mene ne možete gledati, nisam posljednika, a Mariniku neće. A, ne, samo da... Nikoga ne. Držimo vas, odnosno ja vas držim za reč, to je ono na, o, što će me ustaviti da dalje... Gospodje, oni koji uđu, oni koji uđu, ti nisu prava opozicija u Srbiji. Znači, mi smo potpisali jedan papir, koji smo nazvali sporazum sa narodom, koji je potpisalo skoro 200.000 ljudi širom Srbije. I nas, čoveka i reč obavezuje, a potpis, taj ko prekriši taj potpis, taj nema više pravo sa svojom pozicijom u Srbiji. Ja mislim da će tako biti možda neki pojedinci, ali da će velika većina ostati. Dobro večer. Želio bih da vas pitam kada za pitanje za sve govornike, kad budete gospodinu odgovarali na pitanje o BSS-a, da kažete u kratkim crtama kako vidite Srbiju na možda na evropskom putu na 5 godina, samo Evropsku uniju i globalnu politiku. Da li vidite u narednih 5 godina gde ćemo biti i kako se stvari zavljati? Samo ok, hvala. Izvolite da. Izvolite. Evo, gospodin. Možete li pa se tiči li? Pa evo, pa ništa po kratko na poznanje u vezi privatizacije, pa htio sam da čujem vaš stav u vezi privatizacije namenske industrije, odnosno konkretno da ste odružili. Ne imam privatizacije. Bravo! Ono nam se, mi se to je najlakše uvijek. Ako odvojit ćemo posle detaljnije, nije problem. Dobro večer, ja bih htio ime stari populacije sočno obloženih ljudi koji iz preko 60 godina života nema nikakve sredstva, nemaju. Imate rješenje kako da se pomogne tim ljudima da izdržavaju kontejner i neko dela pensije nezakonito uzeti. Ali nemojte da obećate ako nećete. Ovo kako je ovo. Izvolite. Mene zanima, verujem, ne samo mene, nego svakog mladog čoveka koji očekuje da se posle završenih studija zaposli u svojoj zemlji. Kakav je vaš stav biti do zabrane zapošljavanja? Jer je to jedan od uzroka zašto mladog čoveka da se zemlji. Hvala. Ako je to sve,
Htio sam vam da pitam, pošto dosta ljudi je krenulo da se bavi na i nas mladi ovčarstvom, stočarstvom i tako. Subvencija na povraćaj ovčarstva krenula je sa 7 ovaca, otišla je na 10, sada je otišla na 30. Interesuje me koji je to cilj i šta je, da krenemo da se bavimo više ili da ustanemo načisto od toga? Hvala. Evo da pokušam da odgovorim na sva ova pitanja i hvala vam na strpljenju što ste ovde s nama već pogledali sati. Ajmo od ove poljoprivrede. Ja verujem da su dve i naša stranka to u svom programu ima i ako nemamo u ovom lifletu, imat ćemo za sledeći skup. Dve su oblasti u kojima Srbija je konkurentna i može napraviti taj ozbiljan podvig. Jedna je energetski sektor, a druga je poljoprivreda sa prehrambenom industrijom. Mi stalno pričamo, vidi ovim Arapima, Bog dao naftu i sad oni žive kako žive. A ne kažemo da im je dao i temperaturu od 50 stepeni, onaj pesak svuda oko njih. Ne kažemo da su oni sami morali kopaju do te nafte, nije baš izašao. I ne kažemo da u svetu osim nafte još više potrebna hrana, jer na svaki dan ima sve više. I ne kažemo da Srbija je zemlja koja je stvorena za proizvodnju hrane. I da osnova ekonomskog razvoja ove zemlje mora da bude poljoprivreda za prehrambenu industriju, energetika i neke oblasti koje nam se pojave, tipa namjenska industrija, autoindustrija. U svakom nekom regionu ima neki pojedinačni primer koga treba podržati. Poljoprivreda. Naša ideja je da se naprave velike državna preduzeća, kao PKB, nekad, u ono vreme. I da oni budu centar koga se skupljaju ljudi koji nešto proizvode sami. Da znaju da tu mogu da prodaju. Da znaju da ako nešto treba da rodi na proleće, pa može država da ima neki avans s jeseni, da imaju čega da žive do proleća, pa kad bude rodilo, da će isplatiti ostatak. Je to neki problem? Što bi to bio problem? Da napravimo velike firme kao nekad Genex, da znamo kome izvozimo i kako izvozimo. Da se ne igramo sa poljoprivrednicima, da krenemo pa da im povećavamo te biznise. Pa zar nije bolje da te pare koje trošimo za firme za platu 25.000 uložimo u ovo? Zar nije bolje to da subvencioniše? Da znate, nema zemlje u Evropi koja ne subvencioniše poljoprivrednike. To su priče za malu decu, kao slobodno tržište i tako da, to nije tačno. Svaka zemlja ima način kako stimuliše svoju poljoprivredu i proizvođače hrane. I to je tako. I Srbija to realno može da napravi. Ja sam čovjek, kad sam prodao sve svoje firme, počeo se baviti poljoprivredom. Tamo u Negotinu, gde je najsiromašniji. I svaki put kad odem, duša me boli sve trava, livade, ništa se ne dešava. I samo zamišljam kako bi moglo da se pokrene, da dođemo kod tih ljudi, da kaže država, evo mi možemo ovoliko, ovo planirajte 5 godina, ovo možda garantujem. Da ne obećamo više nego što možemo, a da vi budete sigurni da sledećih 5 ili 10 godina pod tim uslovima možete raditi. Jer to je osnova svega. Nema promene pravila kad krene igra. Bože, samo prema što ste ušli u igru. Kad pričamo o Evropi, ja sam čovjek koji se 30 godina borim za to da Srbija bude punopravna članica evropskih naroda. Ali sam i realan. Mi smo našu šansu davno propustili u jednom delu. Ne vjerujem da ćemo u sledećih 5 godina prići ni blizu. Kao što mislim da ovo što se dešava da sam udaljava svaki dan, jer svaki dan sve govi gore. Pa ko će primiti zemlju sa ovolikim platama, sa ovolikim kriminalom? Neće niko. A i to Evropi nije baš da se žale na to što i naši ljudi koji znaju, koji su lekari, medicinske sestre, moleri, vozači, bilo što da znaju rade te prsti što dolaze tamo i rade za njih. Njima to odgovara, ali nama ne odgovara. Nama odgovara da mi ostanemo ovde. Nama mi hoćemo taj deo Evrope, gdje imamo zaštitu radnika kao što je tamo, gdje imamo zdravstvenu zaštitu, gdje imamo obrazovanje kao što je tamo i hoćemo da poštujemo pravila. Ali čovjeku prvo mora nešto date da biste od njega tražili da vrati. I država mora da da prvo. Evo namjenske industrije. Gdje mi danas živimo da vi mene sa punim pravom pitate za privatizaciju namjenske industrije? A što da privatizujemo namjensku industriju? A što osnovi taj zakon da mogu možda se prijeti. A šta mi kažete što? Pa, verovatno. A mi kažete, je li tačno da sve što namenska proizvede, bilo koja, da li ovde u Kragujevcu, da li tamo u Lučanima, da li u Severnu Užicu, sve možda prodati.
Je to istina? A jeste istina. Pošto ne uložimo da podignemo, da kupimo bolje kvalitetnije mašine, da obezbedimo ti ljuda ne ginu tamo kao učenima svaki nekoliko meseci, i da vrati izvozimo to. Jer mi to što izvozimo, pa to je maltene 100% naše, ništa nismo uvezli da bi to izvezli. To je potencijal koji je neverovatan. Koji je neverovatan. Pa što bi to privatizovao? To nikad nisam razumeo. To su stvari koje su, isto vi govorite o penzioneri, pa ne može neko da uzme nekom penziju. Plata možda se smanje po zakonu, nije moralno može. Penziju ne možete uzmete, nije penzija da ste nekom i to poklonio. Pa on uzeo. Pa uzeo. Bravo! Pa, bravo! I danas veliki broj penzioneri, da li glasa za njega pošto ga ubeđuje da je to dobro i tako dalje. Ja sam bio gradonačelnik Beograda. U gradu Beogradu svaki penzioner koji je primao manje od 20.000 penziju je dobio još 20.000 godišnje. Svaki. Jer, ljudi, a to je država. Kako će on sa 10.000 dinara da kupi sve što treba, lekove, od čega će da živi? Šta vam je? Pa kad date penzionerima, pa neće oni kupe uvoznu robu, kupit će to što je treba za život, kupit će unucima neki slatkiš i tako dalje. Vi kažete, stari, pa mi u ovoj zemlji imamo 140.000 ljudi koji imaju više od 70 godina, koji nema nikakav prihod. Čeka oni da žive. Pa što država bi dala, hajde bar, mi smo stavili na početku da ne garantuju više nego što možemo 12.000 dana mesečno. Evo Makedonija tu vodi, pola Evrope to ima, pa koje bogatiji daje više. Pa zar nije to dužno države? Pa je bolje, a ja vas pitam, je li bolje to ili da pravimo zvezdi Partizanu stadion? Čekaj, ja kad nekad čujem nešto, ja majke mislim da sam lud, mislim. Ili da majka skrivena kamera, da ovi smastano želi smeju se po ceo dan. Niste vi, on je. Pa dobro, neko jeste sigurno. Kakvi stadion i 500 miliona evra? Znate mi šta mi sa 500 miliona evra možemo Srbiji da napravimo? Kakav gondola od 15-20 miliona evra i Jarmo 3 miliona? Pa danas država Srbije ima više vlada u svojoj floti aviona nego Švajcarska i Norveška zajedno. Pa ko je potrebno ti toliki avioni? Ko leti tim avioni? Pa šta ti kojem platiš kartu, letiš da tamo te letiš? I da završi tim, ljudi, decentralizacija Srbije je suštinska stvar. A ne decentralizacija, evo vi vodite grad, evo ti ovo ovlašćenja, pare ostanu u državnoj kasi. Ne to. Vi morate da prenesete i deo para i ovlašćenja ljudima koji vode gradove i opštine. I onda će oni da izađu neke izbore, dobiju vlast i oni će troše taj novac. Od toga kako ga troše, tako će ih i glasati, što bi rekao Bora Jović. Kako vas vole, tako vas i glasaju. Znači, ljudi, vi danas imate situaciju da ministar prosvete daje saglasnost na izbor direktora obdaništa i škola. Dajte, vidite istinu. Kakve to veze ima? Dajte vi Kragujevcu pare, pa neko oni koje narod izabere, odlučuje da će ulože u bolnicu, u školu, u puteve, to je njihova stvar, a građani će ih ocenjivati. I to je jedini model koji funkcioniš. Taj strah koji postoji u republičkim vlastima da prepusti nešto nekome drugom je neverovatno. I ta želja da se sve kontroliš, ma ne može to. Pa otkud ja, vi kažete, malo ste pričali o Kragujevcu. Pa ja znam neke osnovne stvari. A vi ovde znate da vaša ulica nema asfalt kad ga ima. I onaj ko vam je vlast, on treba to isto da zna. Ne mogu ja to da znam. I to je suština. Izvolite, gospode, centralizujete tu zemlju. Da omogućite ljudima da vode svoje gradove, svoje opštine, imaju budžete i neka rade. Pa nemojte ovi ministri preuzimaju previše posla, ne mogu da postignu ja da ljudi. Previše. Eto, to je suština. I to su stvari na kojima mi insistiramo. I da pokušamo, ali suština svega je, moramo početi da verujem, ja sam čovjek da verujem, ja sam čovjek koji je bio u sportu jedno vreme. Volim, sport volim, košarku, vodio sam taj savjet, imali smo neke rezultate. Znate, kad izvidite na utakmicu, ako ne verujete, možete da pobedite. Pa nećete pobediti.
Znači, ako ne verujete, nema pobjede. Ako mi ne verujemo da može u Srbiji da bude bolje, da ovi mladi ljudi ne treba da odlaze, nego će moći imati pristojan posao, onda će oni završavati školu i tražiti taj posao. Ako mi se ne može, oni će već početi od prve godine, da će već to. Znači, to je normalno. I mene danas neko od mladih da pita da li da ostane ili ne, ja bih rekao nemoj. Iskreno vam kažem, ne mogu da lažem. Ali verujem da mi možemo promijeniti ovu zemlju. Zato što mi toliko nisu danas, da taj rast može da bude ogroman. Sećaju se stari ljudi, išli smo bre, kroz onu Mađarsku, svetlo je samo pumpe, jedan na 20 minuta, sve mrak bio. Dolazili kod nas da kupuju osnovne stvari. Kakva je jedna Rumunija bila u vreme Čaušesku. Sve je pukrano. Sad oni svi imaju veće prihode po glavi, sam nikad nego mi. Pa nešto smo mi izrezali, očigledno, nije baš da drugačije. Ali šta to znači? To znači da može. Nas je sve što nam se desi. Da se naučilo majstvo improvizacije, mogućnosti razmišljanja. Mi smo mogli da razmišljamo i preživamo. Pa daj da uzmemo neke malo stvari sa zapada, a da sačuvamo to naše, što mi znamo, što možemo drugačije, što možemo se snađemo, što smo brži, hitriji, ponekad i pametniji, i da to primjenimo ovdje. Znači, od svih koji ste večeras ovdje, ako delite ove ideje, ja se nadam da ćemo izaći s ove sale sa jasnom verom da u ovoj zemlji u kratkom roku može mnogo bolje se biti. Hvala puno što ste bili ovdje, što ste pričali zadnji gore.